Napravio si digitalni proizvod, držiš ga na disku. Ostani sa mnom do kraja ovog kratkog videa i na osnovu ličnog iskustva naučit ću te kako da ostvariš svoju prvu prodaju svog digitalnog proizvoda. I pozdrav svima, dragi moji subscriberi i svi moji pratioci. Evo nas u 4. epizodi 5. serijala. U prošloj epizodi sam vas naučio kako se kreira digitalni proizvod, a danas ću vas naučiti kako da taj prvi digitalni proizvod prodate. Ovo je veoma zanimljiv deo i ostanite sa mnom. I pre toga, ako se još uvek niste pretplatili na moj YouTube kanal, pozivam vas da to sad odmah uradite, da kliknete jedan subscribe, da lajkujete ovaj video i da ostanete sa mnom do kraja. U prošloj epizodi smo ga kreirali, sada ga držiš na disku. To nije biznis, to je samo fajl. Zaboravi na komplikovane sajtove i čekanje nepoznatih kupaca. Danas učimo kako da naplatiš svoje znanje od ljudi koji te već poznaju i veruju ti. Prvo i najvažnije, tvoj imenik u tvom mobilnom telefonu je tvoj rudnik zlata. Ponovit ću, tvoj imenik u tvom mobilnom telefonu je tvoj rudnik zlata. Pretraži kontakte i pronađi 5 ljudi koji imaju problem koji tvoj proizvod rešava. Nemoj nuditi proizvod, ponudi im rešenje. Pošalji im direktnu poruku. Napravio sam nešto što rešava tvoj problem, nešto što ti može pomoći. To je moj prvi proizvod, želim da se probijem na tržištu s tim i želim da ti ga dam po jednoj povoljnoj ceni. Drugo, prodaja prijateljima nije nikakvo žicanje, to je validacija. Ti im ponudiš cenu, ponudiš im nešto što je njima prihvatljivo i nešto što neće odbiti. Naplati direktno, preko Paypala, preko računa, preko gotovine ili na bilo koji način koji je tebi najoptimalniji. Onog momenta kada ti blizak prijatelj plati, tvoj mozak i tvoj shvata da tvoj rad vredi. Tvoj novac je tvoje gorivo za dalje. Ta prva zarada koju dobiješ je tvoj motiv da ideš dalje. Treće, ono što je najvažnije, iskoristite prve kupce kao svoje prodavce i svoje promotere. Ako su zadovoljni, zamoli ih za jedan story na njihovim društvenim mrežama ili da daju preporuku njihovim krugovima prijatelja. Reč prijatelja vredi više od 1000 evra u oglasima. Ponovit ću i ovo je jako bitno. Reč i reklama tvog prijatelja na društvenim mrežama vredi mnogo više 1000 evra u nekim situacijama. Kada njihova mreža vidi da tvoj proizvod radi, počeće da ti stižu poruke od ljudi koje ne poznaješ. Tako se gradi prva prava prodaja. I da rezimiramo današnju epizodu. Prva uplata je tvoja odskočna daska za dalji plasman tvog digitalnog proizvoda. Ako ti je bilo ovo zanimljivo, sve što si i sve epizode koje smo do sad obradili u ovom serijalu, i ako još uvek nisi, pozivam te da se pretplatiš na moj YouTube kanal. Ako želiš da imaš sve ovo upakovano i želiš da saznaš još više, poseti moju web stranicu i kupi svoj primerak mog priručnika. Link za kupovinu mog priručnika nalazi se u pinovanom komentaru na ovom videu. To je to i pozivam vas da budete sa mnom i u sledećim epizodama. Veoma zanimljive stvari dolaze. Pozdrav svima!